dobrodošli u moj novi video. Ljudi moji, ja dugo nisam snimio video. Prostite, ovo je danas kraj. Evo nas, dobrodošli u moj novi video, ljudi moji. Danas ja sa mojim bratom i mamom. Ljudi, to sam ja, inače, i ljudi, ovo će biti spektakularno, ljudi, ali ja nikad nisam učio boksa sinom, gdje snimljen direktno sinom ovo i to će biti opasno, ali ljudi, molim vas da dođe, subscribe-ajte se na Ivan Mihaljević YouTube kanal, molim vas ljudi, i na ovom molim vas da dođu barem do 100 subova, i mi idemo krenuti, a mi se vidimo kad, u smislu, odičemo boks znači.